imamo drugaricu i preko veze uključenje. Kod mene u kući čerka baš prati Survivor. Ja mislim da nema ko ne prati Survivor, ali ozbiljno. Ej, ajde da čujemo deo ekipe s one strane kamere, Milica Glogovac. Bože, kako ti sad zavidimo. Jesu ovo dve palme? To su dve palme za Milicu, da. To. Milice, gde se tačno nalaziš? I moram da ti kažem, gledaj, kod nas kad pada kiša, nebo je sivo, nekako nam je bez veze i to. A evo, kod tebe pada kiša, ja vidim cvet dole u levom uglu, vidim tvoju tirkizno-plavu majicu i vidim prelepu želju i kažem, jo, Bože, što je lepo, pa nek pada kiša, ni nema ni veze. Jeste, jako je lepo. Čak i kad pada kiša, to su te tropske neke kiše, onako vrlo su intenzivne, ali su vrlo osvežavajuće i nekako su lepe. Meni prijaju u svakom slučaju, nisam sigurna da li prijaju našim takmičarima, survivorskim. Nalazimo se u Dominikanskoj republici, u regiji La Romana i snimamo Survivor. A eto, vi ga tamo pratite, nadam se, i po informacijama koje dobijam, to je tako. Pa da, mi smo te zapravo zvali da nam kažeš ko je ispao, ko će pobediti i kako probuditi Bojana, kako probuditi mladog Perića. Odličan je, znaš šta, glumci umeju da budu tako kao voditelji, da glume voditelje. On je baš dosta dobar i kad ustane, pozdravi ga puno i prenesi mu od kolega sad komplimente, a primio se ovaj Survivor. Znaš šta me zanima, koliko je teško za vas, za ekipu produkcije, koliko dana ste tamo, kako izgleda tvoj dan, šta radite za ove ljude koji su bre mnogo zgodni, to vidimo da im je teško i da se muče, ali da to ima svoj pa televizijski uspeh kroz rejting. Da, mi sebe zovemo, mi ekipa koja snima Survivor, sebe zovemo Survivor Light, to datira još od ranijih nekih Survivora. I mi smo u nekoj blažoj varijanti, ali takođe u tom transformativnom iskustvu kroz koje prolazi i takmičar. Naravno da nam je lakše, naravno da imamo hranu i posteljinu, krevete, da nam je udobno, ali mislim da se ni takmičari ne žele i ono što je moje iskustvo je da uprkos tim ekstremnim uslovima u kojima se oni nalaze, kad se jednom Survivor završi, makar su to iskustva pređašnjih takmičara, da bi se svi sad odmah vratili i da to imenuju kao jedno od onako najlepših i najuzbudljivijih iskustava u životu. U pitanju jeste neka radikalna transformacija jer imate nekakve uvide, u kontaktu ste neposrednom sa prirodom koja može da bude i divlja, koja može da bude i možda ne uvek prijatna, kao i ovaj, na primjer, kišni dan koji je meni lepo ovdje ispod ovog palminog suncobrana, a njima možda nije toliko lepo, ali mislim da sve u svemu jedno onako uzbudljivo iskustvo bilo ljudima koji na tom projektu rade, a naročito takmičari. Samo prego što Boško postavi pitanje, kad ti kažeš pa možda nije tako lepo kad ga zašećeriš, to super zvuči, ali u realnosti gledamo. E, hoću samo da ti kažem sigurno da znaš, pošto si jedna od odgovornih ljudi, da je jako gledano i ono što je lepo da taj, ok, takmičenje kao takvo privuče veliku gledanost, ali nešto što je jako lepo i što se čita iz toga i što jeste baš i za decu, Aleksandra kaže da Ana prati, Ana je naš najmlađi član porodice šire, je lepo da se vidi taj timski duh, da se vidi ta želja, da se vidi to požrtvovanje, da se vidi posvećenje jednoj pobedi koja je nekako rad jednog zajedništva i to je ono što je lepo u ovom Survivoru. Meni se čini, mi smo kad smo bili mali, toga se vas dvoje sigurno sećate, gledali one Igre bez granica. Pa da. I to je bilo jako uzbudljivo i afirmiše taj neki zdravi malo onako pristup životu, rekla bih. Mi se trudimo da nekako taj, osim što su te igre jako uzbudljive i kako bih rekla, strašno su kompleksne. Cijel ovaj projekat je vrlo kompleksan, uključuje mnogo ljudi koji na njemu rade. Što lokalaca, što nekih stranih produkcija, što naših domaćih produkcija iz Srbije i iz Hrvatske. I u tom smislu je vrlo kompleksan, ali je, kako bih rekla, proizvod na kraju dobar i kvalitetan i nadam se i drago mi ako je u finalu, kako bih rekla, poruka zdrava, dobra i lepa.
E, moram samo jednu stvar da te pitam. Znam da, jasno je da nećemo da pričamo i televizijski smo ljudi, ali koliko ste vi dalje od ovoga što gledamo i koliko ćete još ostati? Pa mi smo tu još neko vreme, razlika je, ali gotovo da smo live, ako razmišljamo televizijski, to gotovo da je live. Tolika je brzina što snimanja, što postprodukcije, tako da dobijate vrlo, vrlo sveže informacije. Ja te jedva čekam i kad se budeš vratila, imali smo ovde jednu genijalnu gošću, Radmilu Petrović, književnicu, i sledeći put kad se ti budeš vratila, ona je isto aktivista na razne teme, već znam kad i kako ćeš doći i kojim povodom, a do tada, ajde molim te preko neke veze, probudi nam mlađenog voditelja pa da se čujemo, da se vidimo kroz ovaj dominikanski prozor uskoro. Ja imam drugu želju, pozdravi sve sjajne devojke, pa pre svega, ali nezavisno. Iz crvenog i iz plavog tima, odaj priznanje svim momcima koji onako neustrašivo pokušavaju da osvoje te nagrade koje su onako svakodnevne, ali u tom sistemu najpotrebnije trenutno. Pozdrav i čestite im stvarno na svemu onome što rade, pa pre svega za našu zabavu, a potom i za njihov sportski duh i za njihovo stremljenje ka vrhunskim rezultatima. Pozdrav za vas veliki iz Dominikane, od cele ekipa Survivora. Vidimo se uskoro, relativno uskoro u Beogradu. Ostavite dobro, ja vam jedan cvetnik za kraj. Tropski, mislimo na vas. Hvala puno. Mnogo ti hvala i mi na vas, gledamo vas. I evo, možda ćemo imati još jedno uključenje.